Sekretarijat za dečju i socijalnu zaštitu je uputio zahtev službi za javne nabavke koja sprovodi ovaj postupak. 2. oktobra imamo informacije o otvaranju ponuda, posle toga biće zaključen ugovor sa najboljim ponuđačem. Ono što je bitno da će sve porodice koje do sada ovih 10 dana je bilo pauze, nisu uzele vaučer, dobit će, tako da neće biti problema.